Javne česme polako nestaju i propadaju, a nekada su bile simboli gradova. Česma u centru Stare Pazove, sagrađene 80. godina prošlog veka, ponovo radi. Bila je, da kažem, u dosta lošem stanju, znači morali su da se menjaju cevi vodovodne i dobili smo od vodovoda odobrenje da promenimo cevi, znači to je prvi osnovni zadatak bio. Onda smo, znači, bilo je tu dosta posla, da kažem, unutar same česme i posle toga kad smo to sredili, onda smo prešli na ovaj deo, znači fasade. Tako da uspeli smo da to završimo, eto, skoro za mesec dana. Možda bi bilo i ranije, ali malo su i vremenski uslovi bili loši, u jednom momentu kiše padali, tako da nije moglo da se radi. Ali u svakom slučaju uspeli smo. Ideji Rotary kluba priključili su se i mesna zajednica Stara Pazova i Pazovački vodovod. Podržali smo inicijativu Rotary kluba da se ova javna česma uredi i napravi ponovo, da bude funkcionalna i naravno da smo mi kao mesna zajednica prisutni u čitavom ovom delu našeg mesta i podržavam to, naravno svi mi i jednu inicijativu mi dajemo i pozivamo i ostale udruženja i građane, sve vrste, da svakakvim nekim novim idejama naše ulepšamo mesto. S polja je sadržan prvobitan izgled, a kompletne cevi su zamenjene i česma je priključena na vodovodnu mrežu. To je bila osnovna ideja, znači da se ne menja, da kažem, izgled same česme, nego samo da se uredi fasade, znači to je bila osnovna ideja. Rotary klub Stara Pazova ima u planu da renovira i ostale javne česme, a mesna zajednica Stara Pazova trenutno radi na popravci česme u gradskom parku. A česma u centru Stare Pazove radiće do pozne jeseni, preko zime će biti isključena kako ne bi došlo do pucanja cevi.